Mega ljepši. Odao sam sad. Što radi s autom, gledate? That's serious. Svi slavu sam, znači. Sistema gledam, gledaj se ovaj saut. A moće, sve su još. Moće sam. Ovo je žici 12 stavlja.
Jest, Mercedes. Ne vidim da je on stvarno. Jest, taj da. Njemačka. Kako je saltom vratilo. Evo salto, gledaj sam salto, baš je. Neko će udariti. Thank you.